Šta kažeš ti? Ko pobeđuje? Ja kažem pobeđuju Italijani. Dođi. Italijani? Ne. Čekaj. Dobro, ajde. Šta ti kažeš? Ja da kažem neći. Da neće biti Italijani. Bić. U šta se kladim? 20 evra. U 20 evra. U 20 evra. Seci, Jelena. Oj, stopa! Ajde, da vidimo. Fuori di testa, ma diversa da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro.